Da li ste se ikada zapitali šta bi vaš mozak otkrio kada bi mogao da govori na više jezika? Otkrivamo nauku koja stoji iza vaših misli, sada na engleskom i srpskom. Spremite se za blistavo putovanje kroz vašu psihu. U mom shopu pronaći ćete sjajan izbor profesionalnih dvojezičnih psiholoških testova, engleski i srpski, rame uz rame, od ličnosti i inteligencije do profesionalnog sagorevanja i emocionalnog profila. Ovi testovi pokrivaju sva velika pitanja. Laki za korišćenje, potpuno online, sa trenutnim štampanjem izveštaja, tako da možete razmišljati, učiti i rasti. Bez obzira da li istražujete sebe ili vam je potreban alat za HR i kliničku upotrebu, postoji test za vas, samo 30 € po testu, ili uzmite ceo portfolio za 50 €. Spremni da osvetlite svoj um? Pogledajte blistavi hologram testova na htapejsikofi.com/Natasabajic još danas.